Danas je došlo do sukoba među zadrugarima oko cigareta. Ermina Pašović je napravila haos jer je ušla u konflikt sa Markom Miljkovićem i Markom Đedovićem. A onda su se oni požalili Gagiju Đoganiju, koji nije baš imao lepe reči za svoju simpatiju. Ja nikoga nisam podjebavao, ja sam se zezao na radiju, smejao sam se. To nije podjebavanje. Ja tebi ništa nisam zamerila, ali neću da uzmem od tebe Zorice i Marka cigarete. Meni nikada celu cigaretu niste dali. Ja bih pristala na zadatak, ali da se vi sprdate, pričala je Pašovićeva. Ovde su cigarete luksuz, šta treba da žalim nekoga što se luksuzira, pričao je Đedović. Iznervirani razmišljanjem Pašovićeve, Miljković i Đedović su potom ispričali ovo Gagiju Đoganiju. Ona ima problem sa kojim ja neću da izađem na kraj, pričao je Miljković. Ja se sa njom borim od kako je došla, drčna je, ponaša se kao da ima 10 godina. Moja Nina se tako ne ponaša, neću da trpim nikoga, dosta sam je trpeo, rekao je Gagi.